Ja sam Milica Pavlović, a ovo je moj Hot ID. Ubija me taj tvoj ukus loš. Moja prva pesma Tango mi je onako dala veliku odskočnu dasku za nadalje. Beležila je u tom momentu velike milionske preglede i zaista je najbolje prošla od svih ostalih pesama u toj grupi, u toj sezoni za Zvezde Granda tačnije. Sada 5 godina posle tog takmičenja tu sam gde jesam zahvaljujući svojoj publici. Velika, najveća, jedina inspiracija su moji baka i deka. Prosto ja sam sa 3 meseca se pojavila u njihovom naručju i evo i dan danas nekako, iako nisam fizički stalno pored njih, verujem da duševno i u mislima jesam, stalno me bodre, stalno mi pružaju podršku. Nekako bez njih ne bih bila ovde gde jesam. Ja osluškujem svoju publiku, iako nekada ćutim i ne dajem mnogo izjava i stalno ne pričam šta se dešava novo kod mene, znaju oni uvek da ja spremam za njih nešto dobro. Moja publika je za mene lično najbolja. Najsmešniji i najpoznatiji blam, mogu slobodno da kažem, ispred jedno 2500 ljudi na Zakintu su studentska žurka. Milica peva i samo odjednom prestaje muzika jer sam ja propala kroz binu. Da, divno, sreća pa sam imala pantalone. Generalno sa digitalizacijom mnogi su dobili priliku da se pojavljuju na estradnom nebu. Smatram da bi trebala da postoji neka muzička policija. Isto tako, kontradiktorno tome što sam sada rekla, pa nekada i treba da se pojave mnogi pa da se oni najbolji izdvoje iz gomile. Sviđa mi se ova naša scena, zna ponekada bude dosadna jer kopiraju jedni druge, ali kao što rekoh, tako najbolje isplivava kvalitet. Nikada ne bih namerno povredila druge. Drugari, vidimo se nekom drugom prilikom, spremam jedno iznenađenje, samo se strpite, ja osluškujem svoju publiku i nekada onako mudro ćutim. Ljubim vas puno, Milica Pavlović. Ljubuješ mi suze krvi.